Ovako ćemo! Sljedeći put kad nas vidite na ulici, slušaš, ima da nas zaobiđete u luku od 162-3 metra, jer sam bio jasno! Evo mi idemo, nećemo mi pogledati. Nego Mato i mi smo na strani i ja. Dobro si se setio, brate, vi. Evo, dobro, dobro. Mačkice! Kago! Mnogo si mi simpatično upustinja. Šta kažeš da nam neko pičeca? Ali tigrice, Neno, mogli bi smo i mi da se ne izdvojamo kad su već oni dvoje u šemi, onako je sutra nova godina. Ne mogu više da ih podnesem, Neno.